Problem je u tome što se u tim snimcima ne čuje dobro tekst. Tu je problem, zato što su to snimci sa koncerta. Zato bi bilo krucijalno da gospodin iz Parnog Valjka Hus nađe snimke i da mi onda to vidimo i da napravimo drugi deo, imamo drojte. I da izdemo te album. Dobro, hvala, onda će Saša da ti prišli da je sada. E, ali imaš sumnju, čuva se ono prevaren. Prevaren, prevaren. To je super. I ono, rektor, samo traži svoj pogled na život. To je fenomenalno. Mislim, to je normalna pesma. Pa imaš onda pesmu TV. Dosta mi je. TV ekrana, dosta mi je. To je fenomenalno. Mislim, to je pesma koja može sad da se pusti na svim mogućim televizijama. Dosta nam je TV ekrana. I takvih budala imam puno na TV-u i smučio se svima, zaista. Tako da, od to vreme je bilo divno upoređeno s ovim danas. Ali tekst te pesme govori, eto i u današnjem vremenu ima tu konotaciju veću nego ikad. Mislim, mora se mene nešto sa TV kanali. Nešto nije u redu. Pre kad je bilo 3 kanala, sad je bilo super, a sad kad imamo 156 kanala, ništa ne vrlo. Izvinite sad, nedosadno. Ima li još